pa reći o utakmici, dve kontrolne danas, igrao si na ovoj drugoj, Dinamo iz Bresta, prvo poluvreme onako tvrdo, bilo je šansi? Pa dobro, sigurno da sam zadovoljan kako smo odigrali, pre svega najbitnije da nije bilo povrede, jer to je ovde najvažnija priprema i da se uigravamo. Mislim da smo dobro odradili posao, polako ovi novi što su došli uklapaju se u sistem, tako da sam zadovoljan, eto i nismo primili go, to je najbitnije isto i idemo dalje da se spremamo za CSKA. Kako ti se čini klinci ovi koji su odigrali? Ma super, oni su već trenirali u prvom delu sa nama, tako da sam već vidio na treningu da su to kvalitetni igrači i dobri su momci, tako da kapiraju sve što šef traži. Kako se čini odbrana Sera koji će prezentati? Super, stvarno mali je veliki talenat, tako da mislim da klub treba da očekuje od njega puno.